Dobro jutro vama koji ste se možda ovog trenutka probudili. Meni je čast i zadovoljstvo da vam predstavim dva književnika iz Sokomanje. Jednog koji je ambiciozan, mlad, a drugog koji obiluje zaista bogatim iskustvom književnim. Tu su pre svega Miloš Veljković, autor zbirke pesama Ne lomi mi srce iz Sokobanje, i Hranimir Milojković, književnik iz Sokobanje i recenzent ove zbirke pesama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo, na samom početku ja moram, naši gledalci sasvim sigurno to vide, da kažem da je Miloš zaista mlad i da ono što je on danas nama ovde doneo da predstavi nije njegovo prvobitno opredeljenje, i sasvim druge sfere ti potičeš. Pa evo, predstavi nam se ukratko. Pa ovako, ja sam Miloš Veljković, dolazim iz sela Čitluka kod Sokobanje, rođen sam 1996. godine u Knjaževcu, radim kao jamski vozač u rudniku Soko, završio sam srednju školu elektrotehničara energetike u Aleksincu, počeo sam da se bavim pisanjem poezije 2014. godine. Ovu knjigu Ne lomi mi srce sam završio 2016. godine na proleće i predao taj materijal svom recenzentu Hranimiru Milojkoviću. Da. Eto, ono što je interesantno, kažeš da malo pre smo u neformalnom razgovoru komentarisali baš, eto, baviš se, tako reći, rudarskim pozivom. A činjenica da rudari nisu tvrdog srca je i ova zbirka pesama, jel tako, Ne lomi mi srce, koja, ja moram da priznam da u poslednje vreme nisam ni pročitala neku ovako lepu poeziju jednog mladog muškog pesnika. Pa znate kako, ljubav čini čuda, tako da kažem. Dobio sam tu neku inspiraciju, tako da sam morao da počnem da pišem i sve je to ispalo dobro, da kažem, na kraju. Tako da, eto, da kažem, meko srce sam dobio. Ljubav jeste ono što prožima celu ovu zbirku pesama, i to je tvoja inspiracija. Da, da. Da. Prva je zbirka pesama, međutim, koliko ja znam, evo, u neformalnom razgovoru, u pripremi je i nastavak ove zbirke. Da, u pripremi je i nastavak ove zbirke. Pripremljeno je sve, samo sad finansijski čekam da celu konstrukciju da oformim, da bi na proleće po mom nekom planu izdao i tu drugu zbirku ljubavne poezije. Kako nalaziš vremena i kako usklađuješ taj poziv koji je onako baš pravi muški i evo ovako nežne pesme koje si sklopio u ovu zbirku pesama? Gde je tu spona? Pa eto, da kažem, to je neka inspiracija, dođe i ode, tako da kad dođe ta inspiracija, ja mogu da napišem tako pesme, neke mekog srca kad neko čita, a inače kad nema te inspiracije, naravno, pravi rudar, tvrdo srce i snažan, tako da... Da. Evo, Hranimire, vi niste i prvi put recenzent ovako jednom mladom umetniku, s obzirom na to i da se sami bavite književnošću i pišete i pripovetke i pesme, je li tako, i scenarije po potrebi za kulturna dešavanja. Kako vi komentarišete ovu zbirku pesama? Evo, ovako da vam kažem, u Sokobanji se pojavila jedna plejada mladih pisaca koji imaju dosta inspiracije, jako pismeni ljudi, jako načitani ljudi, i mene je privuklo to što je čovek iz jame, iz rudnika, našao shodno da piše ljubavne pesme. Naravno, on je imao jako inspiraciju da to uradi, i kad mi je poverio ovu knjigu da pregledam, da budem i lektor i recenzent, mene je to na neki način privuklo i oduševilo, da kažem, da i tako da sam sa zadovoljstvom pristupio tom poslu. Privukla me njegova poezija, nije to neka filozofska poezija, to je jednostavna poezija pisana iz srca, znači osjećajna, čiste duše, jasna svakom čoveku, puna metafora, puna epiteta, prava ljubavna poezija, što nam kaže, iz duše pisana. I lako mi je bilo da za nekoliko dana napišem tu recenziju. Izdavač Galaksijanis iz Niša je odmah prihvatio da bude izdavač te knjige, i u roku od mesec i po dana knjige izašle štampe, mogu da vam kažem da su Miloša prihvatili, i njegova sredina ga je prihvatila, Rudnik Soko je pomogao, sindikat Rudnika Soko je pomogao da se ova knjiga objavi, a i Skupština opštine, što je vrlo retko
kad se radi o mladim, da kažem, piscima i pesnicima. Miloš je jedna čista duša, jednostavan u onome voli ili ne voli i tako dalje. I evo, nastavili smo saradnju, nije prošlo ni mjesec dana, on je napisao još 52 pesme na istu tematiku, o istoj inspiraciji, istoj ženi zelenih očiju. I tu smo knjigu završili, napisane i recenzije, pripremljene za štampu. Samo se čeka da zatvorimo konstrukciju finansiranja. Nadam se da će pomoći ponovo i Rudnik Soko i Skupština opštine i da i ta knjiga ugleda svetlost dana. Kako vam kažem, ja znam da je njegova poezija gledano sa nekih umetničkih aspekata pomalo naivna, pomalo, ali je to odraz mladosti, to je pravo pisanje iz duše i srca i zato, kažem, uvek ću biti tu kad Miloš zaželi da mu pomognem oko recenzije, oko lektorisanja i ostalog, da mu pomognem da objavi što više knjiga. Da, ono što je karakteristično, pretpostavljam, to je da se lako čita, ali i lako pamti, ili tako? Pa jeste. Dobro, on ne robuje rimi, nije to, da tako kažem, klasična poezija sa ukrštenim rimama i obrljenim rimama i tako dalje, znači sa katrenima i ostalo. To je više slobodan stih. Znači, rime su mestimične, nisu, kažem, ali bez obzira na to što nije to klasična forma, ta njegova poezija ima nekakav svoj unutarnji ritam, svoju nekakvu unutrašnju muziku i lako se pamti upravo zbog toga. Lako se i čita i ostavlja dobar utisak. Moglo se to vidjeti i na prvoj promociji koju smo imali u Narodnoj biblioteci u Sokobanji, u Narodnoj biblioteci Stevan Sremac, jer je publika, da ne kažem, baš bila oduševljena, ali je lepo prihvatila tu njegovu knjigu, a mogu da vam kažem da je tražnja za tom knjigom velika i da je, eto, Miloš kao početnik uspio da proda veliki broj primjeraka. Da, da, eto, sjajno. Dakle, ono što ste malo čas rekli, to je da je njegovo pisanje naivno, a zapravo možda i poučno treba da bude, jel tako, svoj ovoj mladoj generaciji, jer upravo kroz ove pesme Miloš prolazi, koliko sam ja uspjela da prelistam ovdje, i kroz taj period puberteta i pijanstva i gordosti i ponosa, jel tako? Jeste, jeste. Pa upravo to je i privlačno, ta naivnost, ta, da kažem, jer previše poezije u koje je mnogo filozofije, svi bi da budu prepametni i tako da. Pišite iz srca, iz duše, to ono što, kažem, privlači čitaoce, pa čitaju pesme našeg Miloša. Da. Eto, Miloše, ono što mi se nekako nameće, jeste možda malo intimno pitanje, ali moram da ti pitam, ne lomi mi srce, inspirisan jesi pojmom ljubav. Da li je to srećna ili nesrećna ljubav, ta inspiracija koja te nagnala da napišeš ovako divne pesme? Pa, kroz pesmama kad čitaoci čitaju, oni primećuju lako, tako da tu je i nesreće i sreće, tako da je mešovito, da kažem. Pomešano osjećanje. Da, osjećanje. Da. Ali na samom kraju mi smo prikazali, to jest ja sam prikazao da nema kraja, znači neke velike ljubavi nikad se ne završavaju. E sad, ta devojka mi je, da kažem, dala inspiraciju neku i ovom prilikom se i zahvaljujem njoj zbog te inspiracije. A sad, za ljubav to je... Da, relativna stvar, dođe. Relativna stvar, da, dođe, ode i to je to. Da, dobro. E sada, ono što pretpostavljam da će možda u nekom narednom periodu Miloševog stvaralaštva doći na red i ta knjiga s posvetom, jel? Devojcima da ona sigurno zna da je... Da, da, znam. Da. Evo da iskoristim u priliku pa možda neku od onih tvojih omiljenih da nam pročitaš i da gledalce bar navedemo na ideju da nabave ovu knjigu i pročitaju. Pa evo, mogu da pročitam. Ima jedna pesma veoma koja meni upada baš. Zove se Zaljubljenost. Kad sretneš nekog i zaljubiš se na prvi pogled, budeš onda srećan do neba. Ali kad počne s tom osobom priču pa ostaneš bez teksta, već ti zaigra srce i blokira reči koje bih hteo reći. Kako da pokažeš svoje osjećanja tom dragom biću? A tebi je dovoljno što stojiš pored nje, gledaš i u oči. Trudi se da shvati sve. Pročitaš njene misli o sebi i zapitaš se, da li ja sa ovom osobom grešim ili ne. Ali tada je već kasno,
jer ti zaigra srce, blokiraju se reči i onda odmah znamo da smo se u tu osobu strašno zaljubili. A ne znamo ni razlog zbog čega baš ona i kako je uspjela da tako brzo natera srce da je toliko ludo zavoli. I da nijedna druga na ovom svetu ne postoji. To je, da, jedna pesma, da kažem, koja opisuje neki početak. Kad sam ugledao tu osobu i zaljubio se. A ima... Interesantno je da je, evo kroz ovu pesmu smo mogli da vidimo da je vremenski sadržaj, ne, tako i da praktično prati sam taj tok i misli i osjećanje, jel? Jeste. Evo je osoba zelenih očiju čije oko na naslovnoj strani, mislim autentično, je dosta uticala na njegov život i, da tako kažem, dala inspiracija se stvori je ova knjiga, a i ova druga što je u pripremi. Evo možeš jedna pesma samo. Plamen nestaje. Veliki plamen moje ljubavi prema tebi polako se gasi i ako se ovako nastavi, postaće samo dim koji će jednom nestati. Samo ovako nastavi i pustit ću te da pobediš, da na trenutak tvoju pobedu osjetiš, tu tvoju veliku sreću, što si sve bacila niz reku. Ali moraš jedno da znaš, kad voda zaborava sve odnese, ni povratka više neće biti, ni ovolike ljubavi za tebe. Ostalo je još samo malo onoga što voda nije odnela. Razmisli dobro da li ćeš i to baciti ili ćeš bar nešto lepo sačuvati. Da. Lepo, eto, zaista dokaz da i ovako nesrećne ljubavi mogu da imaju, jel tako, srećan epilog. Da. Jel tako, da. Pa evo, to se pokazalo nastavkom ove zbirke pesama. Hranimire, kako je vaš opšti utisak o Miloševom daljem radu? Da li možda tu postoji neka tendencija da on, osim pesama i zbirke, izdaje i neke... Pa da vam kažem odmah, ja sam to i u recenziji rekao. On je na početku. On je kao meteor koji je zasvetlo na tom pesničkom nebu. E sad, ne treba biti meteorom, treba bude zvezda. Meteor je prolazan. Ali računam na tu, tako kažem, često zloupotrebljavanu maksimu. Kad se Koras boli od poezije, on boluje do kraja života. Nema mu spasa. I ja mislim da će Miloš nastaviti da piše pesme. Međutim, mora još mnogo da radi. Ipak je to početak, ipak je on mlad i on mnogo još mora da radi, mnogo da čita, da radi na formi pesme i na sadržaj i tako dalje. Vidim da je sklon rimi. Ako hoće da piše pesme sa punom rimom, onda još mnogo mora da čita, jer poezija nije samo inspiracija, nadahnuće. Ona je pomalo i zanat u ređanju reči. Naravno, već druga zbirka pokazuje da je on sazreo za možda godinu dana. Mnogo su mu, tako kažem, jasnije pesme i više metafora, više epiteta, više tih stilskih figura ima. Naravno, on će sam sebe dograđivati i da li će pisati priče ili neku drugu vrstu književnosti, ne znam, ali neka se za sad drži poezije, to mu za sad najbolje ide. Nadam se da ta inspiracija, tako sam i rekao u recenziji za ovu drugu knjigu, ta inspiracija preraste u stvarnu ljubav i da uskoro počne piše dečiju poeziju. Sjajno. Eto, odlična ideja. Svakako gvožđe se kuje dok je vruće, pa je eto, upravo Miloš kao to mlado gvožđe koje tek treba da sazri i verujemo da ćemo, kako ste i sami rekli, kako to godine budu prolazili i dešavanja se budu ostvarivala i njegove pesme biti zrelije i pratit će ih iskustvo. Je li tako? Da. Hvala što ste bili gosti ovoga jutra, zaista je bilo zadovoljstvo pričati i na ovu temu. Miloše, želimo ti puno uspeha, naravno u daljem radu i sa drugom knjigom, pa eto, dođi ti nama opet kada i ta druga bude bila izdata. Hranimire, također i vama puno uspeha, pa eto da još mnogo ovakvih mladih pesnika iznedrite. Pa dobro, nisam ja njelovinjeni tvorac, ali podrška, to da. Hvala još jednom što ste bili gosti.